Marka žvaka prkosi običnom. Oj, Ćuprijo, grade mali. Da li vidiš ovo sada? Za tebe bi srce dali. Ti si sada naša nada. Okupi smo ove ljude u Moravskom parku tvome. Da nam uvek lepo bude, kao danas, svoj na svome. Svuce peku dobra creva i poneka kobasica. Tu je pesma, tu je vreva. Ima tu i poslastica. Crevarijada, to je prava. Okupi se mnogo sveta. Neka teče sad Morava, a Ćuprija uvek bude lepa. Pusto da bude roštilja. Ja verovatno što sam crevar, ja ću prvo da se uhvatim za crevce sa crnim lukom normalno i neko lepo, lagano vino crveno. Marko Žvaka vas vodi na crevarijadu. To je Vlaška republika. Vlaška republika sa specijalitetima. Slobodno se poslužite. Domaća čajna kobasica. To ti se gorelo sve. Šta kažete? Zagorela mu crv. I izgorela. I hardkor. Srevca mora se prokuvaju prvo, pre. Ne mogu sirova da se stave na roštilju. Pa, kuvaju se 2-3 sata najmanje. Sve zavisi od svinje, koliko je svinja stara. Ko neko prase mlado, ono se prokuva za sat vremena. Ko je starija, znači ono se duže kuva. Nekoliko kilometra creva, sedma crevarijada po redu. Ove godine smo organizovali tako što se amateri takmiče, imamo 40 ekipa prijavljenih. Marka Žvaka. Jeste svi ovde penzioneri? Svi smo. Ovde su sve penzioneri. I ko je glavni penzioner? Ovo je šef. Šefice? Kako vas slušaju momci? Odlično, momci su dobri. Moraju. Koliko metara treba imate? Pa imamo 5 kilograma, nismo merili koliko metri. Ao, sunce ti kalejsano. Tačna merka zna se, 700 grama pasulja, kilogram špic rebra, biber, lavorov list, beli luka, crni luka, celer, bosiljak i tako to, da nam dajemo sve tajne ovog kulinarskog specialiteta. Vidiš, lepa reška, to je ćuprijski brend. Ćuprijski brend, ali kod vas jedino puštaju ovaj sok, jel to? Pa treba da znaš da ih uvotviš, da ih središ, da ih pripremiš. Nije samo da ih baciš na roštilje, razumeš? Da butaš. Znači, da malo to središ, da malo maslinovo ulje, pa malo luka, pa malo sirće, sve pomalo, ima tu neke tajne koje treba da se čuvaju. Mi smo spremili punjena crevca. Punjena? Da. Kako se je čuvao? Nisu punjena obično, nego su punjena, to je tajna neka, ne može. A tajna? Da. Mi smo favoriti, prošle godine smo osvojili treće, ali ove godine se radamo barem prvo mesto. Škembići sa paradajzom, ljuti, ovo su škembići neljuti, ovo je pasulj i ovo je kupus. A šta je sa majicom? Evo majica, pogledajte. Jedna svinja ima oko 15 metara creva, jedna ovca oko 30 metara, jedno govedo oko 30 metara. Cilj je bio moj da se napravi crevarijada, to je jedan strahovito jak lobi. Posle nafte kaže se da je crevarski lobi najjači u državi. Doktorka, kako je prase? Ajmo ljudi, da počnemo, da ga prekoljimo. E, jaki nos, pa to treba da ušivamo pre posle. Jeli, ovo je hiru. Prvo mesto na sedmoj crevarijadi u Ćupriji. Žiri je doneo jednoglasnu odluku da to bude gazdinstvo poljoprivredno Vučić. Poljoprivredno gazdinstvo Vučić, pobednici sedme crevarijade. Ko je kapiten? Evo. Aplauz za pobednika, volim vas. Čisto samo voće, povrće i sve ostalo. Šampioni, mi smo šampioni, mi smo šampioni. Ćuprija je izašla iz kome? Marka Žvaka prkosi običnom.